Ovo je milionski auditorijum, da vidite ovo njuškalo, da vidite ovu lipoticu, lipo ovu kučku od pasa. Nu, Lara, nu, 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 kameri se okreni. Ona sekunde nije stala. Da, udomljena je, rekli ste da je udomljena. To mi je posebno drago, na tomu vam hvala. A šta ja mislim, kupi životinje, ima toliko za udomiti. Bravo. I niste se pokajali? Ne. Nije vam prvi pas? Je, to su nama bića donila. Malo, od mjesec dana. Da, i onda je to bilo, ostaće. Jesam ja vas malo prije pitao šta mislite o groblju za kućne ljubimce? Jeste, to bi bilo dobro, samo kažem vam da nisam... Šta možemo mi kao građani ovog grada u tom smislu poduzeti, napraviti? Šta mislite? Ne znam, že ovakve akcije. Akcije tipa pokazati političarima naš interes. Znači, recimo nešto... Šta se više govori, više će se imati. Bravo, ako ne tražite, nemate. Bravo. A kad je veliki interes, onda se valjda nešto i pokrene. Ja ću ponoviti, onaj ko me redovito prati, za njega ću ponoviti, jel, ali vama ću reći. Prvi put ja sam u predizbornoj kampanji gospodina Baldazara, blogirajući, postavljam par onako provokativnih pitanja, bio sam nešto ljut na nj. I u onom momentu on je meni rekao da je on udomio psa, da je on ljubitelj životinja i tako dalje. Pa se nadam da je ostao takav, da će ova naša inicijativa, ako on bude gradonačelnik ili kogod bude, da će doprinijeti tome da imamo groblje za kućne ljubimce. Ne govorimo o psima, govorimo o kućnim ljubimcima. Dobro, pa naravno. I ti će kućni ljubimac, jel? I mačka i... Papiga. Lara, dođi, ajde slikam te, snimam te, dođi, nu, nu. Ne pali ni moje Vlaško, nu, koje inače šarmira sve ove lipe kučke nuje. A nu ovog crnila priko desnog oka. A nu je lipote, Lara. Makak. Eto, sritam vam put. Ajde, vama i daj nam Bože zdravlja, vidimo se brzo. Vidimo se, Bog. Bog. Reki Lara, Bog. Mani, Lara, mani. Evo napokon pozdrav. Pozdrav. Pozdrav, no, itni mi kamen. Evo, išla je traži kamen, puštamo i s mirom. Adio van.